Jesi gledao sinu šutu utakmicu ono? Bayern u Liverpool. Je li oni? Nije to. Jesi ti gledao Nero? Ne, nisam. E, čuo sam se, nisam. Nisi gledao? Brate, onaj Mane, brate. Ono je kakav Messi, kakvi kurci, brate. Nisam, čujem priču danas u poslu. E, čujem te neko opet. Pa moram, brate, zapalio sam cigare iz hodnika, pa sam opalio zvučnik. E, slušaj, Nero, pustit ću vam, sad ću da vam pustim go, brate, posle ovog rejda. Bićete su sere. Brate, Nero, Noer izlazi na njega. Znaš, ovaj, brate, stane u mesto. Peto ga izbaci, Noer ode u kurac. A Hummels ode u pizdu, materinu, i dva igrača na mreži čuvaju go. On ih lobuje, brate. I go, brate. Au. Popili, popojeli travu, brate, svi, brate. I posle izjednači Bayern, auto go Matip. I, brate, drugi go Van Dijk, glavom iz kornera. Tras, brate. U gostima. I treći go Salah, brate, pas poljnom. I Mane glavom, brate. Tras, jel. Bayern pao, brate, na svom terenu. Evo te 3-1 izgubili. Sad ti Liverpool Tottenham. Ma Liverpool se dobro. Pa da. Da, Tottenham i Bayern. 1. Ako su dobili Bayern 3-1, znači napadaju Premier Ligu žešće, brad. Ligu šampiona. Znači Liga šampiona ostaje, Liverpool ostaje Juventus. Koji je zajeban. Malo smo glup spam dobili. Pa vala baš glup, brate, vaj. Ništa, idemo taktički, ajde. Idemo tehnika, taktika, tula. Da. Ja sam juče našao Jovane HK prvi u životu na labu. Prvi? Ne, seri. A na labu? Ja sam 3-4 puta. Možda dva puta. Ja nisam nikad jovan. Zadnji HK što sam našao, pregiran, a Metkovi najgori, Nero, znaš. Oni iza tice, vratno. Levo, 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 Jovane, pazi leđe, Jovane. Jovane, pazi leđe. Ajde. Levo, skav. Ovo što je u masku, a? Mrtav. U daljini. Skav u daljini. Skav u daljini, da znate. Ajmo. Pukao me. Pazi ovde, levo. Pa je doće skavi za leđe možda. Evo ga, da. Za leđe. Pičite vi, idem unazad. Ništa med blok otvara. Zatvorim ili... Ne bi ja taj med blok ulazio, vrat, kako se... Ajmo ultra, ajde. Skavi jedan u daljine, da znate. Gde je onaj vibrator, jeboga kurica? Odlično. To splint, splint. Spasit ćemo je prije. Okej. Stimulans. Još jedan stimulans. Okej, to je to. Ajmo. Čuj, samo da vidim. Samo sekunda. Skav u daljini. Levo. Pobegao je desno. Aha, dobro, kurcu. Ništa. Trči neko. Ja, iza. Adrenalin ti da... Levo neko, levo neko. Levo neko tu. Čekaj da provjerim leđa. Čekaj, tiše. Ajmo dole, hodnici. Ajmo dole, hodnici, ajmo. Gore, gore, pusti ih, mi se nosim kurac. Idemo u server. Ajde. A? Ćemo server ili? Ajde. Ja bi išao dole po hodnicima. Teško da se nalaziš nešto dole. Zašto tako le? Možda pa neki skef. Zdi. Ne trči.
Desno. Neko se šunje. Di? Šta ti hinu ili idem okolo malo? Čekamo se. Čuo ti? Stani. Stopiraj, ti se čujem neko. Čuo ti? Evo ovde, da, da. U server roomu je. Jest, desno. Bat sam bombu. Pobego je. Pa znam da je to sigurno. Kako je pala bomba, tako je počeo trči. Čekaj, mu bacim još jednu. Čekaj, nemoj, nemoj. Dobar. Jes, tu je. Sad zna gde smo, pazite se. Pazi. Segurat. E, čekaj, čekajte ljudi, pa ne bi imao tu izlazio. Neka, nema niko. Iza, iza onog, iza crvenog. Dobro, vidio sam ga. Još jedan, lijevo ti je, lijevo ti je. Lijevo ti, još jedan. Još jedan, još jedan, lijevo. Nema itaka, nema itaka, pucaj ga. Pucaj ga, pucaj ga. Mrtve. Negaći. Skoro me ubio, čovječ, moraš se digati. Ej, joj. Sam osinom, a? Nebitno, čim je, brate? Ha, ne znam, ne, kalaš im. Pička ti, materina govnarska, bre. Jebi. Aka, ej. Uzmi, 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 uzmi. A, su ga pojeli, brate. Dužem osinom, ovaj, nećeš. Mamu ti, jebe me. Ja sam ih obojicu ubio. Mislim da sam ja ovog prvog. Ne, ti si jednog, ja sam drugog, da, da, ok. Čekaj, boliš tu Moskva, a? Nije me pipnuo, brat. Šta ima taj drugi, što sam gubio? Ja imam. Dobro, uzmi. Oćiš ti mosin, Jovane? Usam, usam, osim. E, dobro, dobro. Rekao sam ti. Ajmo. Jesi mi lootovali pockets? A, jes. Jel ima nešto, bombe, nema? Ne, ništa. Ima i fake. Čuvi, on je tamo stepenice. Kod server roome. Gledam. Uzmi te, uzmi te. Uzmi ti SKVP. Hvala, bre. E, imaš? Imam. Okej, čekaj, stani, stani, stani da uzmem brufen, jel? Da. Uzmi ti stimulante ako imate. Imam ja stimulante, ako ćete. Spiči jedan, spiči jedan. Za health 3 generation, bro. Pa imam i taj. Tu se pucao neko, tu je pucao neko, da znam. Koji su bili level? Ja ne znam, nisam gledao. Level 20, ništa. Su otvore na vrata. 19, o bože. Pa otvori neko vrata, ja ću čekam ovde, ajde. Spičio sam neki stimulans. Hijeni, sigurno. Ne vezi nekoga, otvorite mu vrata samo da ga napadnu skava, neće morati izaći. Okej, vrat se nazad. Ja čuvam desno. Vratimo se nazad. Ja gledam na vrata da smo skidali skava. Ja iz... Ne, ne, ja gledam gde se otvario vrat. Aha. Pa neće tu biti ništa. Oće, oće, kako ne. Oće bit će. Gde se otvario vrat? Gore isto, gore isto, na željezan će doći. Tu su, tu su, da. Gde se otvario vrata, a? Evo ga, čuješ? Ubi me neko! Ubi me neko! Jas! Jao, mali bre... Bezveni, brate. Bezveni, brate. Jao... Užao sam ih bre, pa pucio njih... Jedan skav. A, ubi me skav! One tap, brate. Bezveni, brate, nisam mislio si tu, brate. Pa je krenuo, tu sam bre, brate, da ih... Čuo sam ih i ja, brate. Pa rekao si, brate, ti čuo sam. Vidao sam ih dole, brate, prema sam pucam u njih, a ti u mene, brate. Ajde, u pičku, u mater, brate. Izvini. U kurci, na nas. Gde se su ti, Nero, pokupi naše stvari i beži. Pokupi samo stvari, izađi, brate. Stani, još ih imam.
Nesporazum. Ja vidim trči neko tamo. Ja te videvala, brate. Ne, nego rekao nisi stigao, znaš. Pa tu sam, bre, tu sam. Pa te ne sačekao, znaš. Pa ti reče, evo izlazi, ja ih čujem. Hvala ljudi. Rekao sam, evo. Aj, jebeo, ti izvini, brate. Umre jedan od bombe, drugih sam ubio. Nije mi prvi put. Pa dobro, dešava se to na Tarkovu. Samo, ali di ste umre? Ja sam, Jovan je, kad se otvari vrata tamo prema Kijenu, evo ja sam tebe sam. Sad. O, da vidim. Kalaš ima nic ništa. Eto ti tak, teki fort, do kurca. Ne, Jovan opokupi sve, meni nema. Hvala. Meni nema potpre. Jovan nema kintu, kada ima 2 miliona, pokupi meni, pokupi njemu. Samo malo, sve okej. Ja bih ga izvini se, vrati što vam kaže. Šta si? Nego je rekao da tebe ne sačeka, znaš. Ja vidim strafe, ovo si malo rekao igrač. Znaš. Dobre, vidio sam te ja. E, ja bih. Oni izlaze dole, vrati. Samo tiše, ljudi. Da te nisam ubio, ubio bih ti, vrati. Samo tiše. Ja bih ga izvini. Ne znam, ali... O, pokupit ćete njega mir. Jebika. Nisam mogli izdiljenja da vidim ko je. Kaže, ubi me neko. Mene vidio sam, znao sam da si... Da, znao sam, ja. Vidio sam te. Da vidim. Izgleda da ne smemo da se odvaramo, odvajamo u radijusu od 3 metra, brate. Da, da. Znači, ne zna se ko je ko. Znači, tu kažeš ti Arben, džabe Arben da dazi. Pa, brate, tak, tek, fort, ništa. A šta si ima fiksa, a? Ne, APSX. Ne, bre, 105, bre, igolnik. Aaa. Znači, kako reže, brate? Sama, sama, ilo. Tak, tek. Džabe sve poreže, brate. Šta da ti spašavam? Meni je samo 2 mega, uzmi i kalaš i to je to, ništa mi drugo ne treba. Sve baci drugo. Slobodno. Uzmi Jovanove stvari. Jovanu, Jovanu, šta ti treba Jovan? Meni pušku i... Ne znam šta možeš, brate, vidi, ne znam kakav mi je... Vidi, ako možeš... Marko Ford bolj nego taktek. Ma koji taktek, brate, on više neće da kupim u životu. Basanje para, brate, 100.000 je govno, brate. Ništa. Da, 100.000 ne isplati se. Bije, već ništa. Kroz 3 metka sam pao, vrat, eto. Ba nisi, ja sam baš rafalo na spizdi. Pa dobro. Jesi imao šlem? A, jes. Džabi, vidiš. Kako si rekao, evo ga, znao sam da si... To znao sam ja da si ti, majka. A ja krenuo da pucam na skaju, izlazi iz vrata. Pa vidio sam, brate. Nemoj da mi smiješ. Spasigar, Nero, znaš što treba reći. Da, sam malo. Maska ti ne treba. Nema, jo bre, jebeš masku. Kupit ćemo. Da, to je to. To je to, piče nego. Helmet mu ne mogu uzeti. Koji helmet ima? Allah. Onda ćemo imamo. Ima pun ulah. Aj, je. Ovo se skev okrenu, one tapovom u glavu, šta je? Ja sam ih bombom ubio. Ne znam, ne znam, stvarno bombom sam ubio, par njih nisam... Sačmora, mislim da me sačmora. Kod jednog sam samo uzeo imku. Pošto dosta košta. I to je to. Dobro. E, sad ćete reći. Da, jednak sam ubio bombom, 2-3 headshota, skao. Pa mi ću i ovo 0. Sam stakat torovo, zašto nisam?
Nisam glup, da ne znam. Uglavnom, ak 105 sam ti spasio, MP7 njemu i gen 4. A, spasio si mi 115, jel? Da, da. I njemu gen 4 i MP7 sam spasio, to je to. Dobro. I spasio dom. Ne, bravo. Ks, pa sam stavio. Bravo, to su igolnik BS unutra. Napunit ću ti još malo BS-a unutra, pošto ti neki malo prazni. Vidiš da imam pao, brate, u 3 metke. Pa. Jebi ga, opet ne priča, znaš, mislim, ja sam krivo. Rekao ti je... Rekao mi je, da... Rekao si ti malo ženiti. Rekao sam. Gde BS, šta da ću stavim? BS. Na baku je ta 3 ataka, jedan od drugi, brate. Evo, ponoš ti uvijek i ovaj. Zabravio sam ovaj stavljat. Kupi ovaj ne naočuri sam. Ali čekaj, imam ja sada ovaj... Samo malo. Pa. Evo ti ovane novo uvah. I evo ti megovi, šta si nosio, koju pušku? A evo ne. Jovane! Jovane! Jema li? Šta si nosio, koju municiju? Ma bre, subsonic bre. Aj bre, ne znam, čekaj da ti kupim metko. Ma ne bre, subsonic ti kjeva. Ne bre, čekaj da ti kupim metko. Probija masku, brate, isprobao sam 3-4 puta. Evo ti 100 APSX, brate. Ma neka bre, brate, pusti. Da žive, kupio sam ti već. Čekaj, mego je da ti kupim. MP7, jesi muzlo, Nero? Muzlo. Evo ti megovi. Čekaj, kupim 5-6 mega. 4 mega, koliko treba? 4. Gde su megovi, kod Peacekeepera? Kod mekanika? Mekanika. 4, 6, 30, jel? Ovo, sad ga ću gledati. Znači, Nero, Fort i Weapon, a? Da. Evo ti ovane... 3 puna mega 40-ice sa APSX. Može. Znači APSX, nemoj se zjebaviš sa Samsonic, da si ti kurate što kuće. Samsonic probija masku, brate. Ma, ne probija, ne. Ne masku, nego Altin. Ma. Altin sam ga isprobao 2-3 puta. Samo Action X, vjerujem. Da, SX, brate, najskuplji municiji, to je to. 400, možda ne da kupiš, nije to bez veze. Pa i Samsonic isto. Znači, Nero, koliko si megova ponov? Sve što si ima. Čekaj. Okej, samo. Ne punim još ovo, isto dobro. Tako. To, tebi je pun. A vidiš, si ima ti šta uvesti od tih sanžera? Nisi, ja mislim. Pa jesam. Nego... Jovan? A da, zaboravi se na to pogledati. Šta? Imao sam. Pa nemam pojma, možda 3 mega tako nešto. Ja ti nosim 3 u 60, u 40. I u. A pa onda dobro, onda moj. Ponesim u 3. Pa, šta ćemo 6? Ili imaš Magbox? Imam Magbox. Ne, pa da. Unutar nemaš magove. Pa imam jednu 3-4 mega. Ti je dovoljno ima. 3 sam ti ponov, brate. Ovo je bre, za MP7. Da, da. 12 magova ne kreće. 12-15 magova. Ponosno ti 3 od 40. Ne potrošim toliko i... Kakvi, da se bavaj, brate. 10 magova spičim, brate. Na 6 keva, sigurno. Ne znam, ja ponesem 2 i u... Magboxu još 5 ih stavim i to je sasvim dovoljno. Ja moram da kupim Marvel. Ozbiljno, sasvim dovoljno. MP7 je najveći potrošač municija, ti kažem ja te. Čekajte, moram da kupim Marvel, jel da? Armor i helmet. Mudox helmet, sam uzmem. Uzusim. Ne, ponosno ti je, Jovane. Aha. Ponosno ti ulog, brate, pun. Pa imam ja i ulog isto, dajte. Ponosno ti, nemam gde s njim, brate. Ponosno ti, ne, može sluškan ulog. Može, kako ne. Uglavnom, ako ti bude trebalo, ako ti bude trebalo ovaj sanžera za MP7, imam ih u Magboxu. Samo pitaj. Aha, dobro. Ponosno ti ulog, full i 3 mega od 40. Za APSX.
To je to. Da, da. Ja nosim uvek i rezervne sužere za kalaš. Dva rezervna sužera i dva za M-ku ako pade neka M-ku. Za kalaš i MP7 imam uvijek ovdje u MacBooks. Ja Nero, znači ne nosim magove, ne nosim ništa, vrat. Samo pušku mi ti daješ i magove, da? Da, četiri maga. Okay. E, to je to, dosta. I jedan u puški, zato. Da, svi okay. Se puni. Ove, šta sam još, da, ček samo da prodamo. Tis. Ej, Jovane, znaš što Acuru skinuo sam na pičku, vrati, ste rekao? Sa Marijom, što? Mhm. Ej, dovatio sam se s koleginicom jednom, bre, nisam ni pričao. Ej, ti si... Sad za vikend, bre. Razumijem. 35 godina, mali. Tako, dobro pičku. Pokazat ću ti, dobro. Ništa, ja ga pitao zašto, kaže, je dugo pričao. I? I ništa nije, to nije kako. Dobre, brate, ona ga je, pravila ga je peškirićem, brate, da, baš ono. Ne, ja primetio, čime on počeo da me zove, znaš, vidim, ja nešto nije u redu, brate, ja me nije zvao mesecima. Počeo da zove, nešto zivka svaki dan, razumeš. Ja ga pitam, juče, sve okej, okay. Ne, kaže, raskinuo sam pre 20 dana, kaže. Raskinuli smo, kao, sigurno je ona raskinula. Da. Godin i po dana, rekao, pa šta je bilo, duga priča, ovo, znaš. Ovo od mene nije bilo taktički, ali ok. Ne može svaki. Uho, sangrije, što je dobro ima da pijem isto pivo od sad, vrati, svaki dan je. Boga mi je 15 piva spremno frižder. E, dobre, rekao sam ti pre, brate. Jovane, kako smo se ti zajebavali 1000 puta, to nisi svestan, brate. Šta mora? Imamo podrum pića, zove se Kalix. A on je ti je, kad ulaziš u Beograd sa leve strane, u Selendri onoj, brate. Mm-hmm. Imaš sva piva moguća, razumeš, koje hoćeš. Imaju online prodavnicu, brate. Mm-hmm. Razumeš. I, brate, mesto što smo plaćali piva 300 dinara, uvek imaju, recimo, pivu i stiče rok za 20 dana. Evo, sad je Bellhaven, škotsko pivo, IPA neka njihova. 300 Aha. dinara, 300 dinara. Ističe mu rok 15. aprila. Znaš koliko košta? 100. 90 dinđi, brate. To, pa to, to. Kaže, slušaj, tebra, kaže, dostava za 30 minuta do kuće u Beogradu. Da, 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 da. 2100 dinara, 24 komada gajba. Eto ti. Vrhunski, brate. Zamisli da si tu sad, razumeš? I, brate, kupimo, ističemo rok za 15 dana, ističemo za 15 dana, kupimo 3 gajbe, 5 gajbe. Naručimo gajbicu, brate, za jedno veče Tarkov. I pa, brate, vrhunska škotska, brate. Ja ću me za rakiju ovde, rekao sam ti. Imam... Dobro, rakija, te pričate zova. Prošli smo 300 dinara za pivo, evo ti pivo, za 30 minuta ti na vrata donese. Donose? Da, da, donese ti na vrata. Ali moraš da kupiš gajbu. Gajba 2000 dinara. IPA, šta je gajba za nas dvoje, brate? Ali pazi, damo po 1000, piješ škotsku IPU, brate, za 2000 dinara, popivamo 24 komada. Jedan dan ima da se olindramo. A ti kažem, brate, da znamo za drugi koji njih. Ajde, Kalix, ukucaj Kalix.rs, Kalix.rs, da vidiš što sve imaju, brate. Rumovi, džinovi neki nenormalni, votke engleske, piva neka iz kurca, šta hoćeš, brate? Samo Kalix. Naruči stignete na Kalix.rs. Kalix.rs. Da. Podrupić. Aha, Podrupić. Čekaj. Ja to vidiš. Gledaj, brate, Bellhaven. U kuci Bellhaven, škotsko pivo. Pa će vidiš čemu se radi, brate. Znači, top, brate. Mhm, Craft Locator. Da, da, vidiš. Ne Craft Locator, Kalix RS. Njiho podruga. Nema bre Kalix LS. RS, brate, nema se. Da, da, ba, da, znam, brate, nego nema. Kud se Kalix podrum piće? Da li je Kalix je bio matrčan? Ni zebo si ti, brate. Okurić.
Kalix jeste Kalix. Desi kure. Znaš Ivane? Desi kure. Ne bre, nije. Kalix. K-A-C. Aha. C-A-I-C. Salix, pa to mi reci. Rosa, pa će viš. Salix, podrum piće, ne bre. Pa daj, nemoj da razibavaš. Nema ga na Google, koliko su mi Kalix, Calix i Rosa. Calix, Rosa. Podrum piće. C-A-L-I-X. Podrum piće. Kuci, da vidiš što svi mi ponudi, bre. Šta hoćeš? 2000 dinara, znaš što je. Gledaj, gledaj kakvi rumovi, brate. Kakve rumovi imaju. Stavio sam ga u bookmark. Kad budeš došao, naručujemo gajbu i ćao. Za 30 minuta ti stiže na vrat. No, šta je ovo, bala, brate. Da, bre, si vidio bala taj rum, brate. Uuuu. O, brate, vrh. Perteš. Odmah sam prepoznao taj... Voodoo, brate, voodoo. Da. Kod za koje tripu imaš to da vidim. Gledao sam Netflixu neki dokumentarac za voodoo, brate, skoro. E, da igraš kure ili? Update-ujem launcher, brate, tako da palite bez mene, brate, ili ja ću posle da se ulogom. Dok samo odradi launcher update. Brzo će ti to, to ti je meni danas. Par sekundi, brate. Ajde, ovo ne čekamo to. Spremam se. Ajde, uđe. Kako mu bi ovo iskao, brate, one tap u glavu. Pa. Pa oni su izašli već sve odna tema uvali, brate. Yes. Ja sam njih, a oni tebe. Dvojih je bilo, brate. E, pogledaj posle, brate, na taj Kalix. B-E-L-H-A-V-E-N. Samo kuci. Bookmarkovao sam ga, pa ću da ga pregledam ja. E. To ti je pivo, brate, od IPA imaju dve. Imaju oko Guinness, onaj... Kako zove, Scottish... Koroniš. Kako se zove, brate? Stout. Imaju to, to ti je 100 dinara Lemenka, 0.4 njihova, 100 dinara ističe rok 15. aprila i tako imaš piva koji ističe, ima Trooper, onaj Iron Maiden, ono, on isto. Da, to čisto sumnja da je dobro, brate. I ovaj kolega kaže da je dobro, brate. Iron Maiden je okej, brate. Ja sam ga pio i ovde. Trooper, okej. Ima i Trooper ovde, doduše nisam ga probao, brate. To je ta Robinson, ona pivara, brate. Okej si skroz. Imam ih ovde, nisu loše. Ovde je 300 dinđe, brate, 3 evre. Pa ovde ti je limenka 0.33 je funtu. Pa to mu dođe evro i po. To mu dođe... Pa to mu dođe 150 kinte. Da, ovde... 130 dinara. 135. Ovde je 300. Ovde je 300. Ali oni imaju kure, oni imaju ističem u rok 15. ga prilaz 100 dinđe. Da, samo sekund neko mi ne vrati. Što da ne kupimo to Ivane, kad dođeš, brate, kupimo gajbu tog njegovog Scottish Ale-a. 24 limenke za 2000 dinara. Možemo ženi dan ima da... Da se useremo od piva, dobrog, škotskog, brate. A bela limenka i škotska zastava preko njega, razumiješ? Znaš kako pivo je to, brate. Oćemo, male. Išao sam na beer rate, 4 od 5 zvezdica ima, brate. Kažu da je vrhunsko. Na karamelu, kaže, ima ukus ovo. E, nismo znali, jebi ga, sad znamo. Naručimo, brate, stigniti na vrata, hladno. I ćao. Može. Damo po 1000 dinđi. Ima da pijemo 2 dana. I u ovu pivnicu, dobro, da obiđemo onaj Sputnik, da je što. Pivnica, dobra. E, tu si. Ajde. Uzmi ranac. Gde si Ivane? Evo, pored tebe. Nosiš taj Tomb Raider.
Čekaj ovo, stani se. Ajde, ajde. Pokupite ranca. I ranca? Da, zaštekovalo je, Nero. Jesi uzeti ranac? Ja se ne mogu da uzem ranac, vrat. Aha, evo ti, čekaj, gde si? Neću uzem ranac. Uj, skeve VPK. Ja, tek dvojko. Ne znam. Pa možda se zbagalo vama. Ajde, ajde. Ajde. Levo. Tu si. Tu si. Tu si. Levo gore, levo gore. Napolako. Bilo bi dobro da se neko šunja baš ono, vrate. Prvi koji ide da proba skroz na... Smanjiti hodanje malo. Tu su, tu su, tu su. Ču se da ih čujemo prvo. Skroz na minimum probaj. Skroz na minimum, sagni se. Zatvoreno vrat. Jes dole one, čuvi dole vrat. Ajde. Otvorim vrat. Gore su. Gore su gdje se uključe. Čuju ti ono. Dole vrat ono. Ako zatvori da neće, znaš je da smo ovdje. Ne veze. Čućemo i kad otvore. Misliš da će da ih čuvaš? Desno, ja mislim iz garaža da će dođe. Te slušali ste 100%. Da otvorim vrat u garaž. Otvara. Neko se spušta. Neko je tu. Ko trči? Neko je tu, čujem ga. Gori tu, nego di. E sad je, brate, ne mogu da glociram baš. Jesu otvoren vrat u garaž. Samo pazite, dole nešto mi smrdi da neko ide. Garaž nije otvoren. Da pičem ja desno pa nek poginem, boli me kurac, sad ću da uradim nešto. Čekaj bre. Su ova vrata bila zatvorena kad smo mi došli ili? Da, ja sam stvorio. Ne, su bila zatvorena. Čekaj. Ko je? Ljudi. Ne pomeri se! Pičem je desno od garaže, ne... Neko se šunja, neko se šunja. Ja trčim. Desno sam od garaže, znači da se ulaze skavaju od garaže, da se otvore vrata. Dobro, dobro. Nero, stopiraj se, uđem poziciju, stopiraj se. Ja sam od džipa desno na ulaz. Tu sam se još tako. Čekaj. Ne, upaljeno je, otvoreno je, otvoreno je. Otvoreno. Otvoreno. Jedna ga skav. E, vidi ga. Trče prema tebi. Mrtav. Bra. Još ih ima. Sigurno. A gore. Desno je lift gore. Na staklu? Ne. Ali tamo ga čujem. Uglavnom. Skidat ću ih ja odavde ako budem ovo. Reci mi ti kad ulazi skav pa ću da ga... Sad si mi dobro rekao.
Da, da, tamo su jeste. Sada ću vidim ja gledam gore staklo. Dole. Lifte tamo. Pazi Ivan. Gledaj ta vrata pravo Ivan je tamo od tebe. Pa gledam ova dole vrata. Čim je došao jedan, sad će dođu njih 10. O, vrate, dole mi najsmrtlen. Ovo je bio debeljko bar, znaš. Ima gen. Adam. Ima gen, ima ranac. Tak, ima... ja mislim. Ne, ja tak, ja mislim da ima onaj... Paratus, ili kako se vidio. Da, Paratus. Ja ako vidim nekog na prozor, pucam gore. Na single fire sam stavio, tako da. Aha. Ko je? Nala, ili most. Da prvo mi ja bacit bombu ovdje gore gdje se pali. A je, je, šta, šta ti pa napet? Evo ga dole, evo ga dole. Evo ga dole ljudi. Gde? Pao jedan, pao jedan, dole. Dobro, dobro. Još jedan ti ulazi. Igrač ili skav? Igrač, ne, skav. Možda i skav, mada delujem i igrač. Da li skavi dolaze vam putanjan dole? Dolaze. Sve je promenjeno se. Prije se dolazili. To je skavi, o? Mhm. Ne znam. E, do kurca. Ne veze. Isti kurac. Pogledaj, ja te čuvam. Aj, samo čusni pogledaj da li je to igrač ili skav. Ovo ovdje da sam skav, sigurno. Ne, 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 ne. Igrači to, dobra, MK, full gen. Dobro. A ta. Šta? Igrač, igrač. A slam najgori, znaš? Ja sam dalje retardiran, vrati, šta je to radi, ali... 30 neki level. 32. Samo brzo. Da, rekao sam ti, 32. To sam mislio. Da, da je lutio mogu u garaži. Koje minute? O, 45 imamo vremena. Samo čekaj da se ja vratim na mjesto, jer čuvam sada dok luta. Reci mi ti poziciju kod vlazi neku u garažu da ga skidam. Ovdje ne može da me vidi. Potom. Znači ja sam Jovane na izlazu da izlaze skevaju od garaže, levo. Iza onog džipa. I gledam, zipam. Na single player. Sam čuvaj još uvijek ovo. Kao ovo u garaži, nema. Ona je jedna što sam gubio, to je to. Leđa čisto. On je bio baš debeljko, brate. Sad ću ništa ima. Znači, skav backpack da bacam odmah, vidim gdje ima ranac. Ajde, idem ja desno. Da pretrčim, da ga lutam. Ovo je sam bio, brate, gleda. Skavi su vam po podrumima. Krivo. Beta 2. Shotgun ima. A, desno, dolazi meni. Vrata, dupla. Mhm. Desno, do mene dolazi. Da. Vidio sam lampu. Sam vidio lampu, ali... Desno. Znači ovo ne, dupla vrata gdje gledaš pa tu. Može gledati na prozoru, ali na prozoru ću da ga vidim, ja bre. Ne misli si imati uopšte. Desno, desno, da, da. Desno. Desno, velike vrata gdje gledaš. Gledam ja. Samo gledaj ovan dole da ne dođe. To će ova. Aha, sad će dođe. Ovo igrač je mi mislim. Jes, neki zađe. Jeste, desno tu. Po meni je ovo igrač jer je... Otvori vrata.
Gdje otvorio vrata, tamo desno, jel? I onako je baš stao da ga ne meš pogojit kad otvore. Ništa, ništa, je gledan ja tu na vrata, ako izađe gotovi. Rebucite ga nekako. Imam bombu. Da, dolazi. Še ide. Tu je desno, tu je desno. Lampu stav. Ko to bacio bombu? Desno. Trče neko. Bacio bombu. Neko. Dobro. Trče tamo. Neće izlazi. Evo ga. Izlaze. Ispred. Na ono vrat, duplo. Desno. Ne. Tu su, tu su, šunje se tu, brate. Ja kad vam kažem. Plerovi. Da. Ne da, pleri su. Ne pomeri se samo. Ne. Drži ga na in. Izađi za evo se. Tu je, lego je. Lego je, da znate. Znači gledaj pod. Lego je, podigo se. Luto ovo. Da. A meni neće se smirit, ni šan, moram pustit malo. Ne vidiš kod MP7-ice možeš da držiš taj mikrofon kako hoćeš. Ja sam desno, znači od vrata. E, lampa. Ubili su bez kavi. Sigurno. Ne vezu, nekada. A, reloaduje. Čuješ ga, majka. Trči, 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 da, da. Sve ga čuješ što radi. Ima sordi. Tu je. Ide. Ide vam. Ide prema tebi? Ne, ne, ide na ta vrata će izađe. Ja ga čuvam vrata. Gledaj me tamo. Dakle, mu ubije nešto nenormalno. Čuva mi prozor i vrati gore. Sad. Više ga ne čujem. Evo ga! Neće mi se smirit ništa. Dolazi nakon vrata. Da, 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 polako idem. Jeste. Jeste. Skava, skava, on ubija skava, još teko se negdje. Ubio skava. O, morao da izađe na garažu. Čekajte. Misliš da je u garaži? Ne, ja sam u garaži, on je desno na ta vrata pravo gdje gledaš ti sa te pozicije. A ti si u garaži? Da, ja sam, znači, desno od garaže iz auta. Štekam se, čuvam ga da izađe na vrata i da ga pukam. Iz daljine. Ništa, gledaj me na ova vrata dole, vrata, ajde. On se ubi se stavljim. Neće mi se smiri, tipa, ja ne vjerim. Dolazi. Skav se čuje, izgleda ga roknu skav. On se brani. Šta ovo ima, evo ti? Imam dobru poziciju, ne normalno. Dobar. Ti si lego, a? Čekaj, ja sam tamo u garaži, samo vidite me.
Ja gledam dole i dalje, brate, na ovo vrat. Da više... A, dole te godiš. Da. Da, evo je krv ovdje kljusnula, znači ona vrata i ovdje ne dole, nego gore. Kad gledaš preko puta, kad ubijemo skavu, kad izađe skav. Tu. E, tu, desno je on. E, ja sam levo, vidiš tu, prilazimo. Čekaj, evo sad ja idem gore. E. Vidiš mene? Sad će vidiš mene. Mi si iz auta. Da, evo sam iz auta, vidiš? Evo, vidim te, vidim te, vidim te ja. Ja te vidim. Ja te vidim. Znači, tu je negdje. Ne, ja sam sad pobegao vamo kod vrata od graža. Nereal, ti gledaš tamo. Gore je svjetlo, čekaj. Ja sam pobegao, znači levo da se pali garaža, kod, ne da se pali, nego da se otvori vrat u garažu. Vidim ja na dupla vrata malo, nevjero ti pogledaj. Ja sam na exitu bukvalno. Koja je dupla vrata? Idem ja na dupla vrata. Koja, koja, leđena, di? Pa ona što gledaj, ne se na ovo. Stani, samo stani, one. I lampa neka se vidi, to je skav. Gore. Gore, ja. Ubijeg ovaj kurtun. Skav ubijeg. Ja sam sred garaža i ovdje luta mogu, eh! Čekaj, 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 lampa, lampa, lampa se vidi. Lako, dobro. Drvo sam čuo. Nek dođe gore slobodno. Evo, gore će doći, da. Ne, da. Na prozor će dođe, sigurno skav. Samo nek stane, nemojte ga pucati. Evo, vidi se lampa. Da idemo na lift, nero. Da idemo na lift, kažem. Čekaj, čekaj, ne. Nema gore na prozoru nikog. Da. Evo ga, sad će dođi gore, sigurno. Moram da idem kurić, ajde pa ću da se čuvamo kasnije, valje ću da se vratim. Ajde. Da ti ide, ide ti, ide ti, ide ti, evo ga, evo ga. Meni? Na prozor će dođi. Da. Okej. Nek stane samo. Nema na prozor niko. Ide sad će daći. Bilo mu je svjetlo da ide. Samo da ga spotim. Evo, evo. E da, sad će daći. Čekaj, sad će daći, znači. Stavio sam single. Doći. Ide, čuo sam ga ja podarati. Podarano. Čekamo, nema šta. Da je napunim staminu malo. Nema ga gore na stopu. No, otišao je on, vrat. Čekaj, čekaj, ne vezi. Nezgodna pozicija mi je bila u starta, vrat. A, desno je ovaj još uvijek. Čuo sam ga. Dolaziš je on. Ja, ja. A, desno, evo ga. Dolazi. Dolazi. Na vrata i ovo ne da izlaze skavi. Tu je. Aha. Gledam ja na dupla, ne znam da li se umjera. Tu je, stao je i... I čeka. Da.
Smori se. Morat će da izađe. On nema gde drugo da izađe osim ovde. Jadr. Možda je go, brate. Ne verujem. Ne bi rekao. Bravo, deska ovo izlaze, a? Tu je desno. Tu ga čuju. Mada možda je to skav. Čekaj, izlazim napolje u garažu i idem da mu priđem sleđa. Znači, idem sleđa da mu priđem. Čekaj da vidim, da te vidim. Šta god da je. Ovi gore, nemaš mu doći sleđa. Ništa, ništa, ja izašao sam iz garaža, idem sleđa. Čuvam ti ovo ne prozor ga, vedi. Ovo mi izdaljim. Dolazim dole, ne puca je negde. Neću, vedi. Deci, ne vidim te. E, on ti dolazi. Pomerio se sad. On se uštekao, vrati. Hoće ga rašemo zajedno? Čekaj, čekaj, prilazi moja sledeća sad. Okej. Čekaj da puknem ovde da su sere, a? Ne, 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 mogao bi. Da ga zbunim, znaš? Aj. U, ali ih je poređao, mali. Aha, pa to ti kažem, to ti kažem. Hoćeš, reci 3-4. Čuti, čuti. Pucaj, pucaj, malo ga interaktuj napred. Evo ga, vidim ga, vidim ga. E, si gore, na prozor. Da. Ne, ne, nisam na prozor. Ko je na prozor? Dobro, vidio sam neko na prozor. Čuti. Na prozor ti gore neko, da znaš, Nero. Mali, preko puta 6 mrtvih. Ako možeš, Nero, da rašiš prozor, idi. Sad ćemo. Čuti. Pobegao je desno prozor. Čuti. Pit sam. Pucaj, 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 pucaj sad. Evo prelazim sad, ne pucaj. Pređite preko puta svi ovamo. Di? Svi pređite. Ima ovde mnogo ovih. Šta ima ljudi? Gde, gde je preko puta? Svi preko puta pređite tamo. Gore na prozoru igrač, gore na prozoru player. Nema nikoga, evo, ja sam tu. Ovde ima jedno 8 leševa preko puta ljudi. Prošao je desno od prozora. Ko je čučno to, ko je lego? On je lego. Ajde, desni jer u samo recu. Vidiš me lijevi. Ja sam preko puta Nero gde ti gledaš ono. Vidim Nera. Da znate. Tu sam preko puta, ali ima dosta leševa, vrate. Stane, rašam ga. Dolazi neko ovde li? Tiho, čekaj, čekaj, stani. Stani, čujem ga. Da, pomera se. Uvidjela, ste kod mene, pa mubi. Pa šta? Pa znao sam bre brate, rekao sam vam lepo vrate. 100% neko od vas. A? Ah, tko? Nero, ti si, a? Ah, znači... Pare? Znači komentira, spasit ću ti stvari. Komentirat uopće, ali okej. Šta nećeš da komentiraš, majke? Da, ništa, sve okej, spasit ću ti stvari. Sam malo rekao da sam preko puta tamo gdje ti gledaš. Sve okej, sve okej. Čekaj da dođe sleđa, Nero, gore bi igrao. Jebate, ma vidio sam ovo da će da se deti, ne veš. U ceri, vrat, da ti ubio Nero. Nero mu ubio, majke mi, vrat. I šta, i u M-ku što sam uzio i ovo do kurca, majke mi. Pokupit će te, pokupit će ti nema šta. Ma, pokupit će mi, vrat, šta da mi pokupi, vrat. Ovo je sve izlutovano, vrat. Do kurca je. Zna, vrat. Ovo je pokupio sve. Ma ima tu 8 leševa bre brate. Ja vam kažem... Niko, kao prvo. E, evo lampa se vidi. Kurca ostaviš. Steven. Pa nema što što kaži ovo, nema što da pokupim.
Opet ćeš gain, sa rokavim ili bez. A uzmi, nemoj ništa. Ajde, opursavala, brate, kažem ti lepo, kažem. Pa si ti bio tu. Gore skav, gore skav. Gore, lik je na prozoru gore tam. Da, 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 tu si mu. Koga je... Da, neće ništa kom. Gdje nema, kurice, si lude, evo lampa gore. Ovdje je lik, ovdje unutra. Ne, ne, pa Jovan... Niko nikog ne sluša, šta je ovo, šta je neki. Uroš je rekao da je on na prozoru, brate. Da, da. A ja sam rekao... Poslije je rekao da je na prozoru, pet puta si rekao krovle da je na dupla vrata bi. To je igrač, ali igrač je bio na prozoru jedan isto. Pa! E, Jovan je bio dole, brate. Jovan je tišao garaša, brate. Eno ga gore, na prozoru, jeste? Na prozoru je... Čekaj. Ovo je znaš što radi. Na prozoru je gore. Kako da ga... Skav, to je skav. To je sve bio skav. Skav ti je na prozoru gore. Si pokupio ti šta ti treba. Skav ti je na prozoru gore, čekaj ti sad. Jesam, spasi stvari. Skav i on je na prozoru. Kako da mu priđem? Desno, odakle ti izlaziš odmah tu. Znači, kako da mu priđemo? E, da. Čekaj, ja ti dolazim, ja dolazim ti pomognem. Opala, tu je desno od mene. A gdje si ti sad? Na desnom liftu? Da, da. Se okreće desno od mene. Nekomu bombu baca. Do jaja. Kupiš šta ti treba. Da, ne vezu da ću ga skinem. A tu je na prozoru gore, ja ga gledam iz garaže. Okej. Gore na prozoru... Ma rašujte ga bre, jebo vas taj igrač. Pa to kažem ja, brat. Ne, da ukurca. Nego, ali je zajebno. Bacimo bombu i... A nije igrač, skavi je tu desno od mene. Desni recimo poziciju dođi. Lift, kad gledaš prema prozoru, desni lift. On je gore na prozoru, sad znači da je gore, znači da idem da ga rašam, brate. E da poginem, zabala mi je kurec. Što kaže Jelena, brate. Ne znam se. On je gore, kako da... Aha, okej. Na desnom lift. O, dobro. Idem ga ubit sam. Mi se zgirano u M-ku. Čekaj. Ja sam, evo gledam ovamo. Čekaj, dolazi neko s leve strane. Tinero. Koje? Sa koje strane dolaziš? Ja sam od parkinga dole stepenice gore sam ušao prema... Arsenalu, gde se otvara. Tu sam. Prozor kad gledaš. Lev lift, da. Ko je levo? E, ja sam na desnom liftu. Još jedan skavi ovdje, evo izlazim, saš. Mrtav. Gdje je ovdje, kod mene? Ne, još tamo, jedan. Izlazim, nemoj me pucan. Da, vidim te, vidim te. Ja sam tamo, vidiš me. Iza leđa tebi, Nero. Iza leđa tebi, Nero. Nije umro. Bravo. Tu, jel? Da. Čekaj. Čekaj da izađe, pusti, beži mi se! Bravo. Pukao sam gleda za tri puta. Ajmo. Čekaj, pusti me. Mrtav. Da. Idem još? Ne. Sigurno? Ništa ne čujem, da sam ićem. Čekaj, sad će. Čuti malo minut. Izlazim. Vidim te. Vidiš ti meni iza tebe? Da. Da, vidim meni. To je to, ja sam pun, ja sevam stvari od... Čekaj. Gde si mi? Aha. To ću uzet, šta? Čekaj.
Ovo ću da uzmem nešto. Beta prazna. Gde su oni tamo? Trčim ja ovamo gde sam bio i pre. Ide neko? Nešto ću ovdje gdje sam u... Čekaj polako. Evo to to? Da dođem kod tebi ili? Ko je, možeš uzet šta? Mogu još jednu pušku. Evo ja sam. Čekaj garažu dok pogledam. Prazno, to svi. Šta imaš? Ne znam, ne znam, ima svega. Tri skava. Shotgun, to me ne interesuje. Desno ja mislim, Nero. Ba da. Čisto. Čekaj samo čas. Ti si pun, kažeš. Ovo ima shotgun. Hajde onda se. Ajmo, ajmo negdje se. Hoćeš na arsenal, brate, da imam što ima. Neće bez veze riskira stvari od njega. Imaš shot, ovo imaš nešto, municiju za shotgun, čekaj da imam što imaš, stani. Ništa, ajmo. Bro. Bro, mali. Osim unfortunate death of Jovan, ovo nije loš. Šta si mi uzem, Nero? Torbu, samo vestu nisam. Ono igrač je bio mrtav dole od bombe, da znam. Šta si uzao MP7, torbu? Sad ću reći samo, samo vestu nisam je mislim. Samo vestu nisi, ja? Da. Koje ti trebaju ono? Jesi uzao kalas onaj? Jesam, jesam, možda ti ga ponesem. Pa ponesem i jedan sad, ne znam, dva šta ti. Si imao u torbu. Ma ponesi oba, nek izgubim, boli me kurac. Sad pucam na sve živo, brate. Dobro, nemoj tako, brate. Bombi izađe na ničem. A neću, brate, nego ginem, ono... Ulah, popravit... Vidao sam, brate, vidao sam. Pak MP7, gen... Koji ćeš? Sa rukavima? Ponesi, bre, koji hoćeš, bogati, nebitno samo. Pa ću što. Ponesi što ćeš. Sa rukavima ti je bolji. To, evo ti ovaj kalaš od njega. MP7 i kalaš ti nosim. Gen 4, ulah. Dobro. Sanžere za MP7. To će ti morat posebno. Nemo što kaže Jovan, kad smo rašali, ubili smo ih, brate. Ma bre. Dolazio Nero, pored Nero bio. Ja sam tako... Skinuo li tog igrača, šta je bilo? Nije to bio igrač. A, nije bio igrač. A, igrač umro od bombe. Imao je Kirasu, brate. Tamo ste imali jedno 7 mrtvih leševa. Neki rasu je on imao, taj što je poginao. Za tvoje stvore nisam ništa. Od bombe je poginao, mislim da je Mosin imao, vidio sam.
Mosin ima vodku. Ne znam što tiš. I ove naočale sam ti uzem. Ma dobro i naočale, jebeš. Dobra, spasa od fliša. Uvijek ovi skavi bacio fliša. Čekam, slobio. Ja vrat, samo prodamo je. Krečko, Jusek Trooper ti je $450. Trooper, pa da. Trooper je, brate... Odlično, naravno. Po meni je okej, skroz, brate. Po okay, meni je okej, sad, ne znam, brate, ljudi kao Kenji je ovo, ono, brate, meni je okej. Okej, okej. Okej. Nosim ti ovo na torbu. Dobro. Pa imam ja. Pa nema je gde, brate, poneću čovjeku što. Nemam ni ja di. Uzeo, tako sam i... Ma prodaj. PS, pa znao sam, brate, ajde odjebi jebote. Pa ne mogu je prodat, nemam di stavit ko još. Aj, brate. 3 mega, Jovane, 4 mega, brate, od 60-ice PS, brate, aj. A da, džabe, neko ne zna, brate. PS. Muzet ću torbu i ti je staka, ako hoćeš, oba dvije, njegov i moj. Yes. Što ja nemam nekad, brate, sreće da niđem nigolnik, brate, ono razložim. Torbu mu ti nosiš. Nosim u beta dvojku. Oh, pa beta i ataka, znači imaš za pušku još dodatno mjesto. Kad stakaš. Ne, ja nosim paratus, brate, ja nosim paratus. Za mene. Atak mi je bio, daj mi te. Da li, Mudox, kad stakaš betu u ovaj atak, onda imaš betu ono, sve ono mjesta i još imaš za pušku u ataku. Znam, znam. E, najbolje. Ću ti dati tako, on ti je betu i imaš dodatno mjesto. A nemoj ti mnogo da pričaš. Čekam slobija, ne sam požeti. Čekam duzem BP u vrcu. Imam 90 komada. Sam ti EP7 i ono što si našao kod lika. Mhm. 3, 6, 9, 12, dovoljno. Nije dovoljno. U što je paratus, ovaj TV, brate, TTV, Jovane, kad TV 110 i paratus ako imaš. Možeš se nalutuješ kod Džukela, brate. Pa možeš, brate. Staviš mu beta dvojku, dole šlem i još 4 mega, još 3 mega i u betu staviš što hoćeš i u TV staviš megove, a u, brate. TV je najbolje što ima dva mjeseca za helmet. Da, dva mjeseca za helmet, da. I imaš u paratusu još 1 mjesto za helmet i još za 3 mega i gore 2 mjesta za helmet i za 1, 2, 3, 4, 5 za 5 mega, bre. Au. Ja se nakupi šlemova, brate, imam 20 šlemova do sad. Ajde. PMC, lab. Samo da jedan spamen. Vidiš, ovo je nešto večeras, uđem odmah, jebote. Pa bre, brate. Čudo, čudo. Mislim, ne stoji to da ne treba da kupim SSD. Pa, te, nemam pojma više, brate, nisam pa. Ne znam. Ja sam pobrisao sve, oslobodio sam hard diske, evo ti, odmah. Mislim, nije ako vama, vamo uđe 15 sekundi brže. Dari neki clean up, ono, po... Pa sad će kad si ti bio kod mene prvi put ulazilo, odmah. Dok ja nisam nastekao sa glupostima, sa glupim igricama. Jao, igrao sam onaj Darkest Dungeon, nisam ti pričao, bre. Znamo, sranje. Koje je ono smeće, da ti znaš, bre. Znam, bre, znam. Da, popizniš, znači, gore od Tarkest. Pa, ne verujem da je gore baš. Da ti stara živce, brate, razumeš? Da ovoga nije gore ništa, brate. Majke mi, ja sam igrao sam igrica
Ne znam da ih izbrojim. Ja isto što kažeš ti milijardu. Ali ovo nisam. Ja se sećam, ja ti brate, ja ti Guild Wars uđeš, chill brate, chill znači. I merak ti, ovo je brate, ti ste... Ovo da se pojedeš. Da ti živci pokida. Ono je skav bio gore, mislio playeri. Batko, ja sam na 2 litra vina, već još malo idem. Neću više. Treba se radi sutra. Master kaže da će uđi oni neki lik u pola 11, kao taj lik je proka. Super baš. Da. Ja. A mi oni trebaju. Da, još mi on treba, bre, da mi lutuje ono što jedva i ubijamo. Evo. Ajde bre, bre. Uho, sangrije je... Top. Dolazi mi Anđelo sutra. Sutra, a? U 8. Uviče. Sutra petak ću te. Evo ga deploying, vidiš? To ti je to. Očistio sam hard disk. Jote. Dobre, vidiš. Viš kad bi reinstalirao Windows, brate, Bog zna. Pa bre, probaj. Pa evo vidiš da normalno sve. Na, ovaj torbo na pod da ti mogu dati druge stvari. Resim. A 2, 3, ne znam. Zašto je to? Je li to to? To je to. Uzmi cijelu torbu. Desno skav. Skav je to, da. Tu je, čučite. Čekaj ga, čekaj ga, izađi, sad će. Evo ga izlazi. Dva skava. Čekaj. Tu je levo. Jest. Tu su. Čekaj. Isto ovdje išli su u desnu tamo, gdje ideš? Ovdje. O, evo. Tu su. Čekaj. Čekaj, evo ga. Mrtav. Još jedan. Evo ga još jedan. Pazi, desno tamo vrata. Mrtavi. Bravo, to ti kažem. Još jedan. Di? Daj mi tu srčnu kurtonu. Uđi u medblok. Jovan, ajde. Ajde, Batko. Ajmo, male. Još su tu skavi. Stavi na single, Jovane. Možete puca kroz staklo ovde. Da nije mrtav tamo gdje se pali, valjda je igrača mrtav. To su igrač. Igrača sam izgleda ubi. Bravo. Ne, ima još igrača. Denero. Tamo gdje se pali za hangar. Pokupi to da što ima, ajde. Tako ga pokupi od nero. Desnero. A, vidim. Gde? A se cepaju, vrate.
Cepi. Pisnem dole. Aha. Iz... neko trči na... Ja sam. Pored. Bođi se unutra, vidite šta je. Ma nema ništa. Di ste? Ma kurac. U medlocku. Pa jeste ga izlutali? Pa... čekaj din. E, trekam se ja ispred medlocka. Čekaj, samo sekundu. Ništa, ajmo dalje. Pim bombe. Jesi uzeli ovaj nešto? Ovdje je alfa ko me treba. Pa jobre, boga ti. Pa ko me treba. Promaši si jedan ovaj. Da je alfa. A čekaj! Ajmo. Gde ste? Pred med bloka. Gde, desno, levo? Desno su igrači, vrati. Okej. Hoćemo nekako drugačije ili? Pa ne znam, možda bolje kroz severom, tu je otvoren. Ajmo, da, pravo si. Ja već, aj. Vodi ovde. Pa tu siđeš samo sprat ispod. Ovdje. Čekam na željezom. Dođi. Ajde samo vrata. Čista su vrata. Desno skav tu, Jovane. Ovde desno skav. Ajde. Server ruma, otvaramo vrata. Desni ro. Jesi u server rumu ili... Puca me neko. Na sever rum su bre, nije, ako ti je samo zatamnala slika, onda ti je pored negdje blizu, verovatno. Da, samo znam. Verujem da ti je pucao. Viće da su oni u sever rumu, brate. Tu je skav, ne. Dobro. Znači, gdje mi idemo, gdje si ti pobjegao? Sa željeznog ovih... A gdje je on onda? Ja sam pored tebe, mali bre. Evo, pogubimo se tako. Čer oni će sve polutati i otići će vani. Aha. Sam, ajde. To je nevrat, to je nevrat. Viču ti pravo, ja sam desno vas. E, čuješ di su? Aha. E. Na single fire kod sada. Samo pazite da se nije uštekao jedan od njih ovdje. Od prilike. Te odmah desno ovdje. On je desno. Polako ne zaleci se tu. Igrač. Bravo. Jovan ide desno. Bacam bombu gore. Aha, ja... Bravo Jovane. Neko je pao, ja mislim, ne znam. Dva mrtve igrača ovdje. Skav. Skav je pao. Dole je skav jedan. Dole, bit ćete na ulazu. Čekaj. Gde si Jovane? Da ulazim unutra, gde si slazi vrat. Jedan mrtav skav. Skinuo sam ga. Bravo care. Proje mrtvih ovdje unutra. Bravo legenda. Jedan mrtav skav, stani. Ovako. Neko leži ovdje negdje. Ja sam unutra. Unutra gde si izlazi. Dolazim ti Nero tamo. Leži neko na željezom. Mhm. Zađi. Imaš bombu? Imam. Baci je... Di bacaš? Tu je unutar u ovom, gdje se pali, ja mislim. Jesi siguran? Da, ležo i šuljio se onako. Čekaj, nemoj bacat bombe. Bacat bombe. Dobro.
Evo ga, tu je unutra. Unutra, ja. Čekaj. Mrtav je, mrtav je, mrtav je, mrtav je. Bravo, care. Bravo, legenda. Mi sam u njegovu. Pusti ako je M-ko ovo ili šta. Ne, uzeti M-ko, ja ću M-ko. Haka, ajde, haka ću ja, ti uzmi. Ono uzmi. Ako hoćeš, nećeš, ajde, onda će. Neću, neću, uzmi. Vjeti da vi imamo. Ko, čuči to još dole, Jovane, ti si. Ja sam dole, brate, ima tu mrtvih, brate, dosta. Uzmi, pokupi šta možeš. Ništa, doplirat ću betu. Šemak ti ima, ako ti treba ovaj. Ne. Evo ga, gen full protection, može, daj mi to. Još jedan skav ovde. Da sam ubio još jednog lika. Jovane, Jovane, imaš gen ovde. Sa rukavima, bez rukava, full. Evo, gledam ovde šta ima, ima troje na rukavu. Imaš full gen ovde, imaš full gen ovde. Full gen, aha. Gore, dođi vam, dođi kod mene, dođi da se otvara. Ček se ono jebati šta su imali. Vi su nizlutovani, svi troje. Da. Gde? Na izlazu. Dobro, okej. Otrči. Jednog, ja sam, nema više nikog. E ovako, ovako, ovdje je igrač, treba ga lutat. Dobro, mali HK ću da uzmem. Ovdje je igrač, treba ga lutat, ima MP5, Kalaš 5.45 ima. I Gen 4. Ajde, Batko, izlutuj. Ti si igrač ubio, Jovane, da znaš. Moguće, ne znam. Igrače si pobio, brate. Ja sam ubio, pa to sam ja bio gore. Dva igrača sam ubio. Jovane, dođi vam, imaš ovde full gen. Ne, ovde je Jusek Trooper, dođi vam. Jusek Trooper, brate. Da. Dolar imao kod sebe. A, ovo je igrač bio, igrač. Da, da, da. Da, da, dobro, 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 ovo je nije, da, level 10. Imaš ovde Jovane, MPX ovde. Jovane, ovde imaš MPX. Ovde. Aha. Vidao sam, vidao sam, vidao sam, znam, znam. I gore dođe da se otvara, imaš levo full gen neoštećen, bez rukava. Neoštećen gen imaš. Daj, gde? Gore, dođe ovo. Gen od onog, ako misliš na onog. Bez rukava, desno je gen bio, za Jovana. Ne znam, jesam sa lika uzem, ne znam. Ne, hodi ovde. Evo ti. Jel može neko ubacit još jedan kalaš i MP5 u torbu? Aha, bez rukava ovo je. Bez rukava taj. Šta brate? Ti kalaš, jel može neko? Ma ja ne znam, jedan MPX ne mogu da izbacim u pičku materiju. Ide me tamo Jovane da si ih pobio. Gle, dođi. Dobro. Ne mogu brate, mogu u MPX da ubacim negde, ali ne znam gde brate. Pa dođi kod ovog igrača, čovjek imaš kalaš. Ne, uzasam gen brate. Gde ima kalaš? Ne, uzal sam HK i MPX. A gdje je kalaš? Evo kod njega, gle, ima ovdje. Tudi smo, otkud smo došli, otkud smo došli. Aha. Pazite, brate, na brzinu doće skava ovdje. Pogledaj šta sve ima. Ne mogu pola toga uzem. Evo sam. Ovaj drugi, evo ovdje. A, ništa, ovo je slab kalaš. Samo da probam da uzem ovaj. Ne vezam. Ne mogu ništa, ne mogu ništa. Ajde, lutite, izlazimo ako ćete vratiti. Ajde, izlazite. Ajde, za... MP5-ic uzmi, ona dosta košta. A tri mjesta ti uzmi. Imate na izlazu, brate, isto ovde, po nešto košta. A, znam, brate, nemam gde još. Stavio sam gen, sam uzao. Pa nemam ni ja, brate. Do, kurc. Uzao sam gen, brate, full. To je to, gen, MPX i HK. To je to. Samo da mi izlutim ako ima nešto u... Cheat ti je u Black Rocku. Nema ništa, nema, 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 nemoj to. PPM-ic je se unutra. Pa ništa, ajmo next. E, čekaj. Ne mogu ništa, ako ti možeš. MP5 3 mjesta ti zauzima. A košta ti dosta sa tim 50 rom. Sad ću, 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 sad ću. Bacim rotor ovamo. I ono, ispod paljenja, tamo gdje su ona dva skava. E, uzu samo MPX, brate, koga je? Sćo? Šta? Ste lutali ono ispod paljenja? Da, ja sam Jovan je to. Da, tamo bombom sam ubio. Skab stoji. Još jedan MP5 Jovane ovdje ako imaš mjesto. Pa nemam brate, više gdje brate. Od ovih troje tu na izlazu sam se napunio. Nemam više gdje. Ajde, izlazimo, ajde, nećemo riskirat više.
Bravo ljudi. Svaka čast, brate. Dobro je. Sve smo bolji i bolji. Bravo. Dobro je. Znači ovdje kad ne možemo da ponesemo. Što je napravio neki veći rančar. Zamisli kako on mene htio ubit, on leže tamo i misli da... kako sam ga skužio da je tu, ja sam išao sa druge strane vrati. I samo sam ušao ko budala na njega. Sam ubio headshot. Ko budala sam na njega ušao. Znači treba kad bude, brate, kako svaki streamer ima iteme, mi slab kao klan, treba da imamo rance mnogo velike. To je bila fora, brate. Da. Šta su bili? Gle, ovo, znaš koji level su oni bili, ova dvojica? Smešno. 16. i drugi level. Da, budale. PP metke. I još 4 skava sam ubio. Ja sam 2 skava sam. 2 skava. Cookie dude i neki... Leo Leka. Šta? Uzao sam amuniciju War Mage, brate. 4 metke. Za War Mage. Pa ne znam, taj War Mage kaže da nije popularan. A brate, nije... Ej, Jovane, 1, 2, 3, 4 mega puna ovoga Lugera. 4 puna mega Lugera sam nabavio. Gde si, bre? Evo! Si stigla? Šta si se namirisao, bre? Šta si se namirisao? Nema devojko, će te prcao, jut. A, hoće da sad krenu da... Da krenu na tebe, jut. Od jutro s dior su vaš, jeste 100 eura, brate, ali evo ti... Dior, neki si čuo ti uki za taj dior, svač. Aj, od jutro smiriš. Mogu boli kurac za to. Ja. Ne, sviđa mi se zato što je, ja volim parfait. Znam, rekao. I sad sam stavio, kupio sam taj dior su vaš, jeste malo skuplji, ali evo ti sad, brate, vidim da je postojen, pošto se ja naviknem. A drugi ga osjećaj, znaš? Si uzao pivđanu, jesi? Jesi. E, imam parfem od 100 eura, kupujem pivo od 2 litra. A jebi ga, brate. Ja sam po srpski, jebeš ga. Negde sam gospodin, negde sam seljak, voli me kurac. Kaj se? Dobro, legenda. Ti je Nero dva brata blizanca. Ko? Miljan i Johnny. Ozbiljno. Drugari moji Jovanovi, da. Pao? Oni su ti gejmeri teški, brate, ali ne igraju tako. Ja volim FIFA. FIFA, ali ću da kupim i ovo govno da se zarazim. Slušaj, da kad trene Jorda sa full packom, da ga skinem, da mu skinem glavicu i sve da mu pokupim. E, Nero, da znaš, ja i Johnny kad igra Quake, pite Johnny-a. Ne može nam ništa, brate. Kad igra Mighty Quake, brate. Da, Nikola Fake igra u pičku matinu. Ja i Nidžu, kad igramo... Mogu nam slovate za kurac, jubot. Da. A Jovan se kurči, on i ovo ne zna da igra, nego i znaš, pa vidiš, nekad ću pomoći shvati. Da, vidiš. Sada, nemamo, brate, nemamo gde da stavimo stvari, jubot. Koliko smo se... E, slušaj! Samo vi pakujte to da ja kad kupim profil da prebacite kod mene malo. Meni ne treba ništa za offline, samo da bijem ove skevove u lepu. Vraćam ja sve posle, samo malo da bijem skevove na offline modu, znaš. Au, brata, sam se ja da kupio ko stoka, već. Luger, sve Luger je. Kupo. Da, debra, ja sam izašao i ovo ne na 25 miliona, čoveče. Još mi kure duguje 5 miliona. Aj, koliko, brate. Mislim, ono, brate, kao, enough, ono, je. Kupi, bre, onaj... Kuj zapeva to. Nenade, 5 raida odrli smo, znači. Hoćeš playera, hoćeš... Znači, zadnji raid nismo imali da ponesemo, brate.
I ja sad znači... kad upadem, kad nose ove HK, evo ti, znaš koliko mi opreme ostaje iza mene, mnogo. Pa dobro, ti nije igrasnovo, ti se prekurčio, vratio bi ga, znaš. Ua, kako sam prosao onu malu, uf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 
te pacaju ga. Ona kad te videla, ona se prepala, čovječ, ona je pucala da, sve oko tebe. Da, lama da igrače, joj. Pa, riba, ne. Ja gledam, ona puca sve oko tebe i... Aaaa, raskinja. Ali išao sam bez bilo čega, samo se ono... Skakio. Ja sam vidio, ja nisam znao, zna Jovan, imao sam ti probleme, nisam znao kakav sam igrač. Dok onog na Woodsu, on imao termoskop. Ja sam ga taktički ubio, on imao na sebi milion i pol vrata. Evo mali. 55. level igrač. Ja sam ga roknuo bez problema. Kalašom, običnim. Razumeš? Ali bio sam i agiran, brate. Ali sam ga taktički, brate. Uvišao sam ga za njega. Pa, lečka, oćemo. Jovana, ćeš MPX da ti ponesem ili? Evo samo da uzmem da tavaš i... Pa ne, nema deba, tko, razumeš? Ma jobre, pored MP7-ice ne zeba. Ne, pa dobro. Ne, ako imaš mesta da ti... Ne ode, majke me ne ode, ne bi ti ono... Bro, daj ga bre. Ja sam sad pravo da MPX1, bre. Pa nemam gde da stavim sa kjera u stešu. Pa bre... Znači da ti treba item case? Item case 1, da. Pa vala, brate, tolike pare iskoristi, ne znam, uzmi... Ne ode, uzmi ne ode. Uzmi mač onaj, brate. Kaži. Nenade, 22 miliona, 130 hiljada dolara i 6 hiljada evra i nema igla da padne u stežu. Sve od kilova, brate. Samo od kilova, brate. Znači, kako koji MP5 dobijem, prodam ga kod Peacekeepera, automatski. Evo ti, brate, 130 hiljada dolara. Znači, nema više gde, brate. Ne vezi, to je dobra stvar. Znači ja sada ne mogu par ove da potrošim. A imam jedno 15 helmeta, brate, od ova pet raida imam, kupio sam 10 helmeta. Kakih jabuka? Helmeta ima. Da. Nije jabuka, nego helmeta. Za SH 1, 2 ma i ulaj. Samo to. Imam još MPX, evo ga, stešu, prodat ću ga, brate, ne znam šta ću s njima. Jao, mozak mi boli. Ajao, male pičke čao. Koliko je ovaj najed napojan, čoveče. Pa jebi ga, ti znaš šta si me danas proživao. Šta si preživao? Pa ništa, došao neki lik da se kurči kao. Ja domu Marko. Pa ne, nego da se kurči. Čiča bre, kakvi imam Parkinson. Ali je neki mafioza, vidi se. I ovaj, traži da mu se završi odmah. Znate vi s kim imate posla, znate vi ko sam ja. Reku, mene ne zanima. Ja bi ga pitao, znaš li ko sam ja? Sam to htio reći. Treba se ga pitati, znaš ti ko sam ja, ne ko sam... Zna Jovan, brate, da je Mitrovica, bilo bi drugačije. Rekao bi mu samo gospodine, ajmo ispred, samo da popričamo nešto. Ajmo do leva desna, brate. Ne razumeš? Prvo ga roknem levom, pa kad krene da pada, desnom u bradu. I on padne, brate, ono jezik mi spadne iz usta. Ali ovde nisam smeo, ovde ne znam nikog ko zna ko je. Razumeš? Pada u Mitrovici. Odmah zovem 10 ljudi da ga bio, brate. Joj. Adi sad nešto. Sad će baj pusko. Za neke dana. Ma, neka dođe, vaj... Neće, za toliko i... Lete pare, letim ja, evo te. Toliko sigurno i... Jao, i ko će posle ponovo da fane na šurman. Tjedan dana. Jer oni kad najave... Dva mjeseca, bro. Najave treba proći barem mjesec dana. Au, cijelo kupio luto. Gold stara, vazelina, painkilleri. Znači šlemovi, vrate. Vidim kakav je ovaj hideout. Ma ja ne čekam, vjerim. Znaš koliko ima lugera, Nero? 820. Toliko bude krenut, bravo. Evo ja na 11 miliona sada.
Bravo, car. War Mage meta koju sam ostavio u... A prodao sam u nevim magazinu. Ajme, gospoda, hvala. To sam pokupio sam od Vera. Pitaj Nera, brate, pre kad smo čekali skavo i šta sam im radio. Nera mi radi neka, brate. Žala. HK, brate, ustaš. Koliko je HK, brate? Kom je torbe. Treba nekom genijem. Daj to, imam i toga. 150.000, kakaj. Oružje, čovječ, imam i oružje. Da, treba nekom oružiju. Ne znam ti da ih stavim. I se pa nadalje, sve imam i. Ja iskaz nemam nijedan. Psinke i snajpere, šta hoćeš, aimke, kalaše. Ja samo MK, kalaše, HK, brate, ono. K imam, imam male kalaše, velike kalaše, sve imam. Ja imam u stešu 15 ovih stimulanata, brat. Imam i M1A, ako hoćete je. A smo svi nakupili večeras kod stoka. A tek će sutra da bude petak, razumeš? Au, brat. Ima da odderemo. Nemoj mi spominješ taj dan. 22 helmeta imam. Sad mi je da stiže dva puta nedeljno, evo te i... Mozak ne bolje. Hoće neko beta dvojku, brate. E ne, pa imam ja, hoće neko beta dvojku. Če... Pa ima tu. Jedno, pa je... Puh. Ima, ima, jedno 8-9 komada. Na stakanju. Ja, ja, ja. Ja sam mislio da je manje, ali ima, ima. Znači, znači Nero, kad prodajem pune iFekove, brate, što... To, to sam sad ja malo prije radio. Nema ih gde, brate. Znači, med case je pun. I skopove, skopove, brate, prodajemo. E, nisi Luge, jel? Bo sad ćemo dođu. Evo, da se gledam, pa idemo. A Lugera imam, brate, jedno 2000, brate. Au, čekaj da prodam ovaj HK. TV 110, Giselle, šlem, slušalice, ghost balaklava, kala 105, vidimo se. Malo čisto prodat ove sa leve, sve to i fakta. Tako, eto, mjesta ima. Da si ti vidio, Nenade, brate, kako su mi izlazili iz ovih redova, pitanje... Pro. Znači, počistimo celu mapu i ostanemo na kraju, ko će šta da lutuje. Evo, možeš da poneseš? Ne mogu. Ne mogu da poneseš. Ko će TV, ko će tak tek? Pa nemam gde, brat. A odmah 4 tak teka pored. A što ne kupite ovaj, mister iz onaj? Ma ja, nije interesant. Ja ću da kupim. Ma nam je mrak, ono da ostavljamo ljudima, brat. Kupimo. Tak, ovaj MacBook, mogu bi još jedan item. Okay, ima pravo čovjek. Kupit još jedan item case. Ja moram, hoću ja. Uzme ti nositi item case i sa tim igrati. Pa ne, treba mi brate. A ne, to... Dobro, nismo toliko probrati, ali... Da, ne, nisam toliko lodije. Da, nisam toliko nisam on još... Možda sutra kad se napijem, ali... Ovako kad sam treba, ne... To može. Polo pijan, ne. Pred ovaj. Pred vajpi, ovaj. Vajp. Case pun. Pun, MK onako. Kad te neko ubi gleda ono, čudi se. Ne, nosiš pun item case vodom. I zamisli još si u live-u. I dođe javiti, ubio me skav sa tvojim item case. Nije ponio van ono. Pun item case same. Ono se, da je, ljudi me, kogu se ne vidio. Ma šta se daš? No. Joj, što se više, što ne desi. Šta ti? Odlično, odlično, perfect. Brate, svaku pušku koju imam u stešu je full gearana. Ajde. Evo, da vam slikam steš, da streamujem, brate, ovo će ljudi se u seru. Šta ja svi imam? Tri optomoloskopa mi treba, to mogu kupit možda, da vidimo. Jesi vidio da nemam sliku, brate, u sinuć? Nis. 14 kilo sam pobio, brate.
AK 105. Ovaj AK 105 samo ga popravljam, brate, već dva dana, evo. Odlično. Čekaj na šoru. Sve novice. Što će imati pomenulo kraj? Zatvorili to vrat, urazim. Kome spominje? Survival class neutralizer. To smo svi, a? Svi su to. Time znači to. A vjeri mi, možeš i past sa toga. Previše umireš. Aha, to je, aha, kao nešto vezano što... Ja imam preživio sam u 10% raidova i opasno neutralizer. Koliko imaš ti survival raid? 10%. 10%? 10%? Da, to je zato što ne gledam na prežim. To što vidiš sa X-om, puno. Pa dobro, idem ja sa X-om, pa nemam toliko i... On ide non stop sa X-om. Čekaj koliko mi vede ovaj steš. Mada ovo nije tašno, ali ajde. Jovane, si tu, bro? Uje, ajmo, još jednu i... Ajde, još jednu vrstu. Znate koliko mi vredi sliješ? 500 miliona, jevati. Aj, 500 miliona? Da nije 50 miliona možda, bre. Jes, 500 miliona, promijem. To si pročiti malo bolje, brate. Da, nisi nešto sanio si, brate, nešto... Biće da je... Nikome, verujem, brate, u igrici. Da, nema nikome. 50. To streamuje, ako imaš 500, streamuje odmah, jevati. Ne može da stane, ucite te šjebate. Da, ne može da stane, brad. Samo pare da imaš. Ma gde ne može? Ajde, ne nade, brad, ne zjebavaj. Nasi naš. I imaš Edge of Darkness, pun air sasova, ja vero da ne vredi toliko. Da, realno. Pa ne može da vredi. To ti je 20 ovih, ja baš se zavu. Ja ti imam 34% survival rate. Ja sam 28. Ja sam 26. Ništa, ali Jovanere, šta ti nosim ranac, jel? Ma imam ranac bre, imam ataku, stava mi sad od ovog reda. A staj, ili imaš da ga staviš? Pa imam bre, imam. Pa stavi ga negde, nema ja deo ovaj bre. Koji ranac? Beta 2. A ponesi ga, ajde. Povećao sam na 6 maksimum win streak. Čekaj da vidim sve. Meni je 6 odavno, brate. Bio mi na 5, sad sam na 6. A, valjda... koji je maksimum? Šta maksimum? Maksimum win streak, koji ti? Pa 6. Iš, može, ja ću... A, tebi one? 6. A meni 10. E, ali to je... To je danas, ja mislim da sam skinuo... Inače. Ne, to je inače. Inače ti je to. Meni je 10, maksimum win streak. To je kad sam igrali IT Nero onaj put, lab. Pa bilo mi je 5 tada, danas sam skinuo taj 6. Dobro, sad je 6, pa sad je 6 maksimum. Ti govorim, pa... Znači danas je 6 raida. Pa to ti govorim, danas sam skinuo. Meni je maksimalni 10. Šta je total lifetime? A, sad je 6, Nero, mislim, current win streak. A, dobro, dobro, meni je current 3. A maksimum... Skinuo i da mi je danas taj 6. A, danas ti 6, meni je danas 3. Jer mi je bilo 5 najviše kao. A inače mi je 10 maksimum, znači meni je 10. Koga imaš kilovaner? 1289. Ti je ovaner? 1225. 2300. Koliko redova? Redova mnogo, brate, 1643. 1018. 2000. A koliko vam je, čekaj da pitam samo još ovo. Koliko imate Missing in Action? Missing in Action 1. Opala, KD mi je sada 2.53. Meni je Missing in Action 1. Ti KD, krvli. KD 2.40. Meni je 2.53. Koliko tebi, Nero? 2.53. Stigao sam te. A šta je total lifetime?
Kako? On ne znate, auto lifetime. Koliko si Devene preživeo i to se... Nemoj gledati, to ti nije točno. Ne, nije točno. On ne znam u čemu se... Nije točno, ne znam da li se popravili, ali prije to nije bilo točno. Koliko imaš headshotova, Nero? Headshotova, di je to, čekaj. Deset. Kole to više? A, da, evo, naš sam. 824. 1400. Dobro, to je isto. Ne znam, da mi to. Od 1289 kilova 824 hejda, to je dobro. Da, ja sam skoro sve hejdovi. 874. Longest kill streak? 80. 216. Ne može 80 da bude. Longest 80. Kill streak, brate. Ne. Ne može 80 se gubi. Long shot. Ne, longest kill streak. Koliko si... Ubisa za redom ubio, da, za redom. Distance, ono što ti piše. Long ne, ispod toga. Ispod toga. Ispod. Trik. Da. 16 meni. 16, 24. Če, to je u jednom gameu koliko si ubio, kao? Najviše. Da. To je bilo meni na faktoru jednom. A dobro, moku ja sad ako hoće izganjati skao ovaj. To sam ušao sa Saigom na Faktor i to bilo, sjećam se. Tamo je najlakše pobrat kill. O, brate, bili su igrači tu isto. Pobio sam igrači skao. Dobro, ajde, trebaš igrače prvo ubiti, ali poslije je lagano, ono, samo juriš skao i rokaš ih. Nisu ko na labu da te pogodi u head, ono. I čekaj, samo još nešto da vidimo. Overall. 50 do 70 players killed. Gdje ti to? Isto na combat. Kako si rekao? 50 do 70, 51 do 70 level player skilled. 18. 25. A da, ko je 71 do 99, tako gledala što su pukli. Ne, 51, nikad, da, ma, ne, 71 do 99, nula. Nikad vidio to je. Level 100 player killed, a da. Sigurno neko došao do 100 level. Level 100 player skilled, brate. A ubili smo level 100 playera na Factory, sjeća se kad smo nismo mogli da ga lutujemo, vrat, on je bio level 100. To je bio ovaj, da, kad je ušao vidio sam ga kad glazi onaj moderator. Ušao da proveri. Ajmo. Nenad, da ulaziš ili samo ili... Ulazim samo da kupim... Više sam ih ubio od 31. do 50. Ja isto, da uzmem pušku imaš... 50 miliona da uzmem pušku, brate. Ja sam pumpao. Tako, nemaš spremno pušku, vredi sunce. To mi nije jasno, brate. Ni meni nikako. Ja tačno znam pred redi, ko ti isto, ko Nero, šta ću ti uzmem. Ovo petica samo, brate, ne jedem. Ja vam da menjam malo, jedem. Jedno, 40 puška, spremnih, brate. AKM, ja nosim samo AKM, 105-icu i MPX ponekad, to je to, brate. Val više neću, evo mislim da isplati. Ajde, nije neka puška. Opala, 53 miliona mi košta steš. E, koliko meni, nemoj da uđem da ti kažem. Ajde, uđi, daj molim te, daj da vidim. Koliko meni košta steš? Da. Overall, steš value. Čekaj, to je gore. Au, vrati. Statistics. 607 miliona. 607? Da. Pa šta ti imaš sve tamo ima? Pa imam ključeve za lab sve. A da, a da, dobro, to ti daje, samo to ti daje 40 i nešta miliona. Nije 40. A, manje ne. Mnogo više. Više. Kažem, nema, mnogo više. 607 miliona, bro. Mi je... Još jednu, dvije, pa idem. Evo. Ja ću još jednu. Ja sam rich, bre, evo te. Ajde, rich boy. Samo da kupim magazin. Najveći 5 kola. A što nosiš, koju pušku? HK. HK. Ma ovaj AKMS sam lijepo nagirao da nema recoil kad puši. Samo prva 3 metka treba malo iz... 105-ica, AKMS i AKM. Ništa ti više ne treba. Znam. AKM isto, AKM poneseš, brate. AKMS ti ima samo
kad ga lijepo nagiraš, kao što sam ja ovdje sad skužio kako ga nagiravat. Prvo tri metka ti idu malo onako, trebaš recoil baš imat. Ravno ide, sve ostalo ravno. 3, 6, 9, 12, 150, 180 metka, mislim da je sasvim dovoljno. Giselle uvek. Giz uvek. Da, da. Jovane, nosim ti rana za znaš. Dobro, ajde upadajte. Te neko betu? Je. Kako imam tri kalača, brate, ovu... Sramota. Nemam nija puno kalaš. Ja imam. Nemam najviše emki. Imam 7-8 emki, brate, sigurno. Više. Praš koliko ih ja imam. Ja sam ih nagirao isto do kraja. Mislim imam par neki koji nisu. Najviše imam snajpera. Da, i on ima snajpera. Pa dobro, ja imam isto snajpera tu. Tebi i ovane čakaju tako ovdje još onaj... 5 zelenih, 5 mosinih, 2 arhangela. Monte Carlo. Ove, ako neće dužnosti... Dobro, ako brojite M1, na onda imam ja dosta isto. Izlazimo, brate, iz laba, znaš. Dobro. M700. 2 M700, Arhangel, nisi uzeo Mosin. I nisi uzeo 2 DVL-a zelena. To, kad se vratimo na Vuc. To ti sedi ovdje, brate. Sutra bi mogli malo Vuc. To snajperim. Da, nas Vuc, hvala samo se. Snajper je neku automatsku. Ja ću nosim kao trooper da idem pa vidjeti snajper. Ti ovo ne daću ti snajper i to pa... A šta vam pjubate onu misiju da pređete? Ajde. A ja koju misiju idem da rokom? Misija. Gotovi smo mi sa misijama. A ste čuo mene koja misija da idemo da rokom? Gotovi smo sa misijama, ja sam sve stavio na max i to je to. Gotov sam s time. Ne da misliš niti jednu misiju rješavati. Evo. Ulobio sam. Nisi ulobio. Jesi. A jesu. Što ne staviš slav ispred? Eh. To je naš plan. To je to, 4 komada. Start. To je to. Evo. 4 imamo jevce. Motherfuckers. Pivo mi daj. Jednom poginjamo večeras, jesu? Jovan je dva puta od nas. Od mene jednom, jednom od mene. Ma ne, bilo i tri puta. Jednom večer sam tri puta poginuo teammate za redom. Tako da ne znam, stvarno. Mene ubio i skav jednom samo ono kad mi on tepa glavu. Za shotgunom. A dobro, nosi sam onu masku glupo šetret. Vlad ima je 90%. Mislim da treba on Tarku malo svježenje, znaš, neka nova mata, nešto. Treba da radimo ovo nove igrice. Ova hunting, ovo što će izađe sa survival modom, bit će okej. Okay. Što je? Ne se sviđa. Pa sa survival modom, brate, ovaj novi hunter, ovaj novi trader. I bit će ti velika mapa, kao na survival će da ide. Ček, to na ome, na Tarku ili? Mhm. Ali je nova mapa, znači izlazi zadnja mapa Streets of Tarkov. Posle izlazi ogromna mapa. To sam gledao na Twitchu, pričao na Nikita. Ogromna mapa, ali će da bude kao ne automatske puške, nego hunting. Znači na lov će da bude, da. To će bude okej, okay, survival kao razumiješ. A bit će to dobro. A bit će oni snajperi i to. Da, moraš da pališ vatru da se greješ, da ono sneg kao. To je okej, okay, bro. Malo se promeni. Ko će da igra survival, ko će se roka ide ovamo, ko će...
Neće na ovu ligu ti su valjda. Ja ću odigrati. Pa ima, no, 10% igrača će to igrati, ali ostali da ne znam. Evo ga deploying. Evo vidiš Ivane, ja sam ti rekao. Po ovom divisionu znam. Otkud sam pobrisao. Gde si? Ja sam na parkingu. Ko će ranac, evo ti? Šta će? Evo ti ono. Pa, svi ste uzeli ranice, brate, Kurtoni. Daj me. Daj, brate. Neko, gde ću ga, šta? Ajmo. Ne, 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 ja se zatvorim. Samo, sekunde. Ej, čekaj, ja sam nekoga čuo da je trčao. Na drvo, neko je gore, di se pali. Idem ja na dupla. Levo neko. Da. Upala lampu nas. Ću pališ joj. Gledam na dupla vrat. Ja gledam. Ajde, ja ću. Ajde. Ne, nemoj, otišao već neko. Ko je otišao? Upalite gore. Bro. Od naših neko otišao je. Yes. Ko trči još? Niko. Ja. Oće, idem ja desno, ajde. Ti še, čekaj. Idem ja desno tamo da izlaze za skali. Gledam ja na duplo vrata, ajde. Otišao sam ja da izlaze skavi. Ja idem na duplo vrata, ne? Dajme da. Palim. Vidite me, vidite me. Palim, znači, palim. Ovo desno, gde izlaze, ajde. Ja sam sakrio. I čekam da izađu. Ko izađe na parking, najbolj vrat. Ko nosi masku? Svi vi. A di ste svi vi? Ja sam desno da izlaze, da se uvijek štekam, brad. Ja sam ovo. Nemoj, ja gledam na dupla vrata. Ne veze, nek' mu bio, brad. Ja ću dodati da gledam i prozor i sve, brad. Ko je dupla gledaš, za Arsenal? A, ovo što se podiglo sad. Ne, nego... Mudox. Gledaš vrat... Da, za Arsenal. Da. Ja sam tu da se štekate pa desno. Znam, u kutu Dina će staviš. Stepenice dole neka pokrije neko. Čuti, zaštekalo mi gadno, evo stalo. Ajde, ja ću ostaviti. Ko izađe iz garaže, najbolje. Evo niko. Šta nema skava kod tebe? Ne. Je siguran? Čekaj još malo. Ide neko. Pogledajte, čekaj da provjerim staklo. Gde je to? Arsenal, tamo dalje, most malo. Nego skeoni su ludo precizni. A, evo, tek je sad, brat. Ma ne, to je drugo. Učekaj. Desni lift, kroz staklo. Aha, okej. Bio je trčao. Jeste, čujem ga. Eno ga. Eno ga. Ujebate. Udio me u nogu. I to preko tebe. Trče prema tebi, ja mislim. Ne, ja sam. Ovdje ih nema da izađu, brud. Može se desiti da izađu. To je po željezu. Dole niko ne pokriva. Pucate se kao. A levo negde. Desno. Lift. A gde desno? Na liftu. Desno lift. Mrtav je, mislim. Ne, nije. Sad je me... Čekaj da protrčim ja ovom. Pogodio se gledam. Nema ih ovde. Nema ih ovde. Idi me desno na vrata.
Iza džipa sam desno da znate, odmah pored vrata. No re, idem na lift. Ovdje lijevo. A, vidim mrtvog skava. Ide još jedan skav tamo. Ide, jel? Čekaj. Na lijevom liftu krovli. Tako da nemoj me... Još jedan skav mrtav kod lijevog lifta. Evo ga desno. I ovo ne gledi vrata desno, pravo. Tiše, trči mi skava. Tiše, trči mi skava. Da. Ja sam pored duplih ovom, vidiš me? Vidiš? Pored duplih. E, da. Ti si gori, izašao tamo. Ne, ne, iza džipa sam, evo vidiš me da sam. Evo ga tu skav desno. Izaći ti je dupla. Dobro, dobro, ne, gledam jedan ova dupla bre prema Arsenala, evo vraćam se. Evo ga skav i ovdje će izađu na vrata. Evo ga, tu su. Evo ga, bričove vrata, čekaj, pusti ga, bacaj bombu, pusti ga. Spusti se. Beži! Ubi me. Pomubi. Skrem nas pobio, bacio nam bombe. O, da. Gdje taj skav, gdje taj skav? A preko puta, evo ih ovom, evo ih ovom. Preko puta nam je bacio ovamo bombu. Ja jebi ga, trebao sam da pucam u glavu čim se ne vidim. A šta si radio, jebemo sunce? Rečeno, nemoj da pucaš. Mrtav skav. Čekaj, misliš da nam je on preko puta bacio bombu čak u vamo, brate? Da. Če malo. Jel može malo tišina sada? Jeste, brate. Healujem se, brate. Skav mi je tu gore, ne mogu. Čekaj, i meni isto. Puca me. Ubit će me. Jel od gore te puca, di? Ubi me. Ne znam da. I te da, no? No, jebi ga, ne znam. Treba, čekam ovo. Bez veze, to. Bez veze me ubio, brate, kroz kola sam me puca. I mene, brate. To se meni još... Kroz kola sam... Nije bug, brate, ovo... Nije, zalatili smo se. Ovo je čudo, brate. Dabaj, baj, puške da nas pasiš. Ma joj, čekaj, puške. Loše odigrano mnogo. Treba sam da čekam tamo, što sam se zaletio, karakut mu. Ubio sam jedan... Ja sam ubinjak, eto ti, ako ti je zutio. Ma ja sam ga pucao isto nego. Ubio sam u glavu. Ono me s jedne strane i onih vrata bacio na druga vrata. Mnogo ih je bilo, brate. Nisam znao da toliko možda da baci, brate. Da. To je skao. Pa da, ali baš ta daljina. O, dosta sam izdržao. Ima neko živ. Imam ja, ali... Ne može. Pustili smo se previše. Što ljudi odo ja? Tiše! Idem ja. Šta je šta rano? A bok te. Aj. Aj. Odo ja.
Это не наша, блядь! Ima li koga? Mhm. Šta se radi? Evo miris. Što tako? Ti preživa ili si? Ne mogu ga ubiti jer on mene razvaljuje sa MP5-icom on. Jebi, je jasno ušam ujo što nemoj da putaš. Gav here? Nice. Evo, samo da se opremim. Otkud je vas ubio skav? A baci onom bombu, ja... Ja, mislim, da... Otkuda, otkuda, ništa vam je bacio neko otkuda. Preko puta oni dvoje vrati. Šerika Krovli, jel ga ubije? Nemam pojma. Ja tamo se ga nališ ono glavno da pucam, kažem nemoj da, da ga pucate. Ta je ovoj. Ja samo vidim on vata bombu i bacam. Ne mogu se pomaknuti, znači u mrtvom kutu sam. Just drop dead! I'm gonna kill you all, bastard!
Gle, ovo ne možeš izaći, on odmah pre-fire. Healat, eto. Jesi dobio nešto sa osiguranja od onog raida kad nas je Chitrana i ubio na Kastasu? Samo gen. Ja ni gen nisam dobio.
matirna, ni parem te. Yes!